Hello. Hello, nismo se dugo vidjeli, jel da? Nismo se dugo vidjeli. Čitav dan. Boga mi si zaređala, mogu ti reći, ova slavlja, jesam, veselja. Jesam, znači... jesam i volim, ali i sada je baš neki udarnički tempo jer izdamo pesmu, pa non stop je stvarno neka akcija. Nadam se da izgledam bar do nekle pristojno i ne toliko umorno. Jeste. Izgledaš sjajno. Šta si poželjala danas mladincima i šta je tvoj poklon za njih? Tek ću da poželim, a poklon je u... Slaže se sve. Poklon je, pa uglavnom koverta uvek. Najbolje je tako. Kako je što koverta te boje? Zato nije crvena na ljubav. Pa da se slaže ovaj sa mnom kad me slika. Šalim se. Koverta je uvek najbolji poklon. Pa po meni smatram da jeste, jer posebno kada su svadbe u pitanju i ovaj, odavno smo prestali da kupujemo SCG, bojlere i ostalo. Tako da mislim da je najbolje stvarno da ovaj, koverta pa neka kupi neko šta poželi i šta mu je potrebno u tom trenutku. A koji je najčudniji poklon koji si ti dobila na svadbi? Nisam dobila čudne poklone, baš sam dobila lepe poklone i uglavnom koverte. Stvarno nisam dobila čudne poklone. Ali dobila sam pesmu od Kirijakosa i njegove supruge, koji su autori Košta me i tako da je to, da kažem, vrlo jedan dirljiv poklon za mene i baš sam srećna zbog toga. Tako da u narednom periodu, ako ne ove godine, sledeće, čućete i tu pesmu. E, ali što misliš o izjavi pojedinih žena koje su se razvele i kažu da mi ova pamet nikad se ne bih udavala? Pa dobro, ne znam sad da... Jel brak strašan? Nije strašan, nije. Brak treba da bude nešto lepo, da zajedno rastete, da zajedno proživljavate i lepo i ružno. Naravno, tu treba i dosta i tolerancije i strpljenja, jer život u dvoje je malo zahtevan, posebno za neko kao ja koji je dugo vremena živeo sam, pa sad treba da se navikne na sve to novo nešto što taj neko, što partner donosi sa sobom, jel da? Ja imam tu sreću zaista, da je zaista moj partner i pedantan, ne moram da idem za njim i tako dalje. Tako da za mene stvarno nije strašno, ali mislim da to nisu neke, verovatno da se ljudi zbog toga ne razvode, nego već zbog nekih krupnih stvari ili tolerancije koja je možda otišla u veću pik i pretpostavljam da tako nešto. Mislim, razvod danas uopšte nije strašna stvar. Ja sam naravno uvek, imam primjer kući da je to za ceo život, ali ako neko ne ide jedno uz drugo, zašto da ne, da se ne razvedu u jednom trenutku. Sve što je normalno i sve što je kulturno, civilizovano, ja sam uvek za. A što je tvoj partner malo počeo da zabušava? U kom smislu? U smislu, bili smo kod Mladenovićke, kasnio je. Bili smo, ovdje ga nema. Nije kasnio, kupili smo kucu pre 2-3 meseca i ona ima svoj tajming kada ruča, pa eto, on je ostao, ja sam došao na vreme, on je ostao da je nahrani, pa iz tog razloga danas, nažalost, neće moći da dođe jer je još uvek na poslu i zaista je preumoran, ima dosta posla, tako da, eto. Ja rekao, može se krije od medija. Ne, možda... pa dobro, on ne voli da, znate vi da on i ne daje izjave, mislim, što je i logično, to nije njegov posao, niti ali eto, kad nas vidite, slikamo se zajedno, ali nije zbog toga, zaista. Šta kriješ iza tih rukavica? Ima li neka? Pa nisam nisam sredila nokte. Čim stavim kapu, šešir ili nešto, ili kad imam rukavice, znajte da nisam sredila frizuru ili nokte. Ne, zaista, ovog puta jeste tako, pošto sam iskratila sve, nije da su neuredni, ali prosto mi se ne dopadaju sad trenutno, dok ne odem do pedikira, to je manikira. Ali volim ih kao detalj, na primjer, volim rukavice, volim šešire, volim tako neke aksesoare koji daju neku notu određenom stylingu u tom trenutku, ali ovog puta zaista nisam sredila. A zašto su noti popucali? Je li to palo nekog rebuckanja? Pa nisu, ne. Evo, čekaj da vidiš, nije to toliko strašno, ali meni opet smeta, razumeš? Ne, snimili smo spot i onda smo stavili malo više duge nokte, pa mi je jedan pukao i onda sam ja skratila sve, ali pošto sam na brzinu to radila, nisu baš za slikanje, snimanje. Ali što fali, mislim, baš su lepe rukavice. Reci mi, Vanja, ti imaš 7 duet na gasu, zove je trenutno zatvoru, imaš li komentar neki na to?
Ne moguće bi se čula. Još uvek? Pa ja sam čula kao nešto da je tamo na Tajlandu, jel da? Pa nisam znala da je još uvek, mislila sam da je to nešto ono čisto... Pa oduživo se. Da su ga priveli zbog nekog ispitivanja ili tako nešto. Tako sam ja barem skontala, ali ne znam, zaista. A jeste li ovako ostali u kontaktu nakon dueta? Jesmo, naravno, mi se i čujemo, retko se viđamo jer on isto je u pausu, a i ja. Ali kad govorimo o priliku, vidimo se i ovaj, na vezi smo, pošaljemo jednu drugom poruku na kraju krajeva, kako si s vremena na vreme i to. Ali evo, baš dugo se nisam čula sa njim, dobro sam posjetio da mu pišem. Sad će stići pismo. A pa dobro, poslaću po golubu. Super, Vanjice, lepo se provedi danas. Hvala, takođe, hvala vam. Hvala. Ćao.